Ovo je prilika, gospođo Đošić, da na neki način sumiramo rezultate vašeg rada tokom ove godine, mada možemo se osvrnuti na period iza 2016. godine, imajući pre svega u vidu značaj projekata koje ste vi uradili u vašoj kancelariji. Pa jeste, imali smo jednu veoma uspešnu godinu. Ona je i počela radno, kao što i završavamo. Tu pre svega mislim na to da smo ovu godinu počeli tako što smo pripremali projekte koje sada realizujemo. To su projekti u okviru Inter-EGIPA programa, to je znači prvi poziv iz ovog programa i u kome je grad Pirot, odnosno institucije i organizacije koji su naši saradnici, odnosno budžetski korisnici, dobili ukupno 4 projekta. Ovo je bio jedan jako rigorozan poziv i ja sam u nekoliko navrata govorila o tome iz razloga što je mali broj projekata odobren. Kao što ih pomenuh, nama su 4 projekta odobrena, ukupna vrednost oko 1,2 miliona evra. Ono što je jako bitno je kakva je vrsta, odnosno šta ćemo mi to raditi iz ovih donatorskih para. Pomenuću rekonstrukciju tvrđave Kale kao jedan strateški projekat koji će pokrenuti niz drugih aktivnosti u svrhu razvoja i promocije turističkih potencijala grada. Tu je nastavak projekta na rekonstrukciji vojne karaule, odnosno planinarski dom u selu Dojkinci, radit ćemo parterno uređenje. Sledi i naravno uređenje oko zatvorenog bazena, to je isto jedan fazni projekat koji je ranije finansiran iz budžeta grada i projekat Centra za socijalni rad, nabavka oprema za porodilište. To su 4 projekta, kao što možete da primetite, svrstani su po određenim oblastima. Mi se uvek trudimo da kada radimo projekte svuda započnemo, ako ne i nastavimo ono što smo prethodno radili, tako da obuhvatimo više različitih oblasti koje nam kasnije omogućavaju da nastavimo samu priču iz drugih izvora finansiranja. Ono što bih hteo takođe da vas pitam, mi smo o vašem radu i ovim projektima govorili tokom dnevnih izveštavanja, ali kako sve to dolazi kod vas? Kako počinje vaš posao? To me zanima i hteo bih da malo predstavimo vašu kancelariju za lokalni ekonomski razvoj, koliko vas ovde radi, kako do ideje dolazite, koji su vaši saradnici i na kraju krajeva sama izrada projekata koja je jako važna i u tom tehničkom pogledu, administrativnom, da bi se konkurisalo kod evropskih fondova. Pa, tim kancelarije je sastavljen od nas petoro, to je jedna probrana ekipa koja marljivo radi kako na samim idejama projekta, tako i na kasnijem veoma rigoroznom sprovođenju samih projekata. Ja ću vas podsjetiti da je i sama Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj osnovana u cilju da se bavi ovakvim aktivnostima kojima mi se danas bavimo. Nekako smo na vreme prepoznali potrebu da treba formiti tim ljudi koji će uvek biti tu kad su u pitanju izvori finansiranja, odnosno donatorska sredstva, da uvek imaju aktualnu informaciju gde, kada, šta se to finansira, koji su prioriteti i da bude uvek pripravan u smislu projekata, dobrih projektnih ideja kako bi odgovorio svakom pozivu. Ovaj posao je zahtevan u smislu da zahteva jako puno kreativnosti, da zahteva veliku, odnosno tačnu informisanost, da uvek znamo šta se dešava u našem okruženju, ali i kasnije jednu veliku sposobnost da se preuzme velika odgovornost u samom sprovođenju tih projekata. Pravila izveštavanja, sprovođenja projekta se menjaju iz poziva u poziv i zavise pre svega od donatora. Evo recimo ovaj poziv najnoviji u okviru koga mi krećemo sa radom na projektima koje sam pomenula je veoma mnogo promenjen u odnosu na prethodni poziv. Znači, kako vi ulazite u narednu fazu, a sve u onom procesu pristupanja naše zemlje Evropskoj uniji, pravila i kontrole postaju sve rigoroznije, što je i za očekivati. Nama to nije teško zato što smo mi nekako svesni toga da od kako smo i krenuli u samu ovu priču, svesni smo činjenice da onaj koji donira, odnosno koji daje donatorska sredstva, ima pravo da diktira pravila i mi po njima jednostavno postupamo. Ali nije suština samo u tome. Znači,
treba na vreme prepoznati prioritete, odnosno prioriteti se po programima razvrstavaju, ali samo vašu potrebu, znači treba ispitati potrebe lokalne zajednice, gde je ono gde mi možemo da se uklopimo, a da ipak to bude u okviru prioriteta koje donator daje. I eto, to je jedan početak samog projektnog ciklusa. Recimo, što se tiče ovog zadnjeg poziva, očekivanja su bila zaista velika, jer smo mi u drugom pozivu imali 8 podnešenih projekata, od tih 8 je 8 i odobreno. Znate, kad vi imate takav rezultat, jako puno tereta nosite, u smislu da se eto, od vas očekuje da u narednom pozivu i svakim drugim pozivima budete tako uspešni. To je jako teško iz razloga što se, kažem, pravila menjaju. Nama su nekako potrebe naše i naši apetiti što se tiče velikih projekata malo porasli. Izgradili smo imidž dobrog partnera, nekoga ko važi za jednog od lidera, ne samo što se tiče u Srbiji, nego i u regionu po pitanju načina sprovođenja projekta i samih projektnih ideja. Tako da, sam ovaj proces jako je naporan, zahtevan, ali nekako kad vi dobijete taj projekat, pa kad još, pošto su uglavnom naši projekti se tiču infrastrukture, kada vi sagradite taj objekat, pa kada posle izvesnog vremena odete do tog istog objekta i vi vidite šta ste uradili, taj osjećaj je predivan i ja sam jako ponosna lično na sve objekte koje smo mi radili, na sve projekte, nekako vežete se za sve to i pratite kako se to kasnije koristi. Eto, imamo recimo primer klizališta, ja svake zime obavezno odem da vidim kako se koristi to klizalište. Mi smo ga ranije rentirali, sad imamo svoje. Deca su zadovoljna, roditelji su zadovoljni zato što mogu da upotpune vreme svoje deci i zaista mi je drago što eto smo u nekim ključnim segmentima samog Pirota, odnosno razvoja lokalne zajednice učinili mnogo i zaista se radujem tome i nastavit ćemo u tom pravcu sigurno. Ono što je takođe, kažem, važno po vama je dakle da sve to uobličite, prezentujete i kroz saradnju sa institucijama koje su raspisale, dakle, pozive, sve to na jedan valjan način prikažete. Otuda, kao što ste sami istakli, jedna velika odgovornost da jedna dobra ideja zbog nekih grešaka eventualno ne bude realizovana. Pa znate, mi imamo puno ideja, od tih ideja se izdvoje prioriteti jer ne može se sve finansirati, nekako idemo sad, mogu slobodno da kažem da imamo i neku taktiku u samom obliciranju projekata, nešto ostavimo za kasnije, nešto ide sada udarno, nekako smo se izveštili u samoj realizaciji tih projekata i tu smo na svom terenu, otud i ta sigurnost, ali greške su uvek moguće, često, odnosno, u najvećem broju slučajeva ne zavise od nas. Kad radite ove partnerske projekte, mnogo toga zavisi od partnera koje imate sa druge strane granice. Mi smo baš iz tog razloga izabrali partnere sa kojima smo do sad radili, u kojima imamo puno poverenja i to je već jedan tim uigran gde nekako sve mnogo lakše funkcioniše i lakše dolazimo do rezultata, odnosno do cilja koji su i predviđeni projektom. Ono što je bitno u samim tim projektima je znači da vi imate koordinaciju, dobar koordinisan rad između članova tima. To je veoma bitno u svakoj fazi realizacije projekte. Da li je to sama izgradnja, da li je kasnije nadzor, odnosno revizija tog objekta, samo izveštavanja, finansijska komponenta, znači sve prosto mora da bude usklađeno kako bi eto mi projekat koji smo dobili, priveli uspešno kraju. Problemi uvek postoje, naročito kad su u pitanju infrastrukture, vi imate milion nepredviđenih okolnosti koje se mogu desiti, počev od loših vremenskih uslova i mnogih drugih stvari koje utiču, i to kažem ne samo na jednoj strani, to je moguće uvek i sa druge strane granice, koje naravno dovode do zastoja ili do nekih odlaganja u projektu, ali nekako baš zbog toga mi sve ove projekte koje kandidujemo planiramo na duži vremenski rok, pa bolje je to da nam ostane vremena nego da nam fali i da to prosto nama sutra pravi probleme da tražimo zahteve za produžavanje ugovora i neke druge slične stvari. Nema lakih projekata, nema lake implementacije, mi smo toga svesni, zato smo
i spremni od samog početka i od samog izdavanja priručnika od strane donatora za implementaciju projekata, da eto, budemo uvek pripravni, da uvek budemo spremni na bilo kakva iznenađenja što se tiče realizacije projekta, ali ipak se tu radi po striktnim pravilima, po striktnim procedurama koje morate poštovati i ako sve to ukomponujete kako treba, naravno rezultat je uvek tu. Umeđu vremenu, kada su ovi projekti prošli, kada se čeka njihova realizacija, za narednu godinu kakvi su planovi? Pa kao što sam rekla, znači mi smo, ugovori su potpisani za projekte koje sam malo čas spomenula, mi smo krenuli sa implementacijom, najveći broj znači, aktivnosti će biti realizovan u 2017. i nešto u 2018. pošto kažem imamo različiti vremenski okvir po projektima. Po nekim ovim informacijama mi bi trebali sledeće godine da raspišu za preostali fond iz istog poziva, novi poziv. Imamo još uvek već sada spremljene neke projekte u smislu građevinskih projekata, ali eto još uvek nismo konkretno došli do projekata koji bi bili možda aktuelni u okviru ovog poziva. Moram da napomenem da smo recimo neki projekti u ovom pozivu nisu prošli iz razloga što su eto, naši partneri neki sa kojima smo imali dogovor, malo ispali neozbiljni, ali to je razlog da eto, sa tim istim partnerima budemo obazrivi u narednom periodu. Tako da ima naravno ideja, ali o tome ćemo naravno kasnije. Ja ću pomenuti da eto, januar se očekuje novi poziv u okviru Exchange programa, to je jedan drugi poziv, ali isto su sredstva Evropske unije. Tako mislim, mi pratimo i druge pozive, mada je najveća koncentracija ipak nove prekogranične fondove, jer su tu široke oblasti gde možemo aplicirati, a i naravno nama je to aktuelno pošto eto, smo u blizini granice i trudimo se da što više i na pravi način iskoristimo tu mogućnost. I na kraju našeg razgovora samo bih vas pitao da li možemo da sumiramo koliko je para iz evropskih fondova stiglo u naš grad od kad postoji Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj? Pa ovako, znači, iz ovog poziva ćemo dobiti 1,2 miliona, iz prvog i drugog poziva je bilo oko 2 miliona evra, znači preko 3,5, možda i 4 miliona od kad, kako ste rekli, od kad postoji Kancelarija, ona je osnovana iz CARDS programa. To je prva donacija koja je došla iz ovog programa i eto, otvorila nama vrata da krenemo u tom pravcu. Kažem, dosta para, ali mislim da je mnogo bitnija stvar da smo nekako dotakli mnoge delove, kad to kažem, mislim pre svega na kulturu, sport, zdravstvo, znači svuda smo nešto pokrenuli da bi mogli kasnije da radimo na nadogradnji tih projekata, što je jako bitno za evropske donatore naročito, zato što oni uvek gledaju tu održivost projekata i da li je eto, projekat nastavak, da li se radi u kontinuitetu neke prethodne projektne ideje. Tako ćemo nastaviti i u narednom periodu i kažem, veoma se radim svim ovim projektima, ali naravno mnogo, svesna sam toga da mnogo truda, rada i odgovornosti čeka i mene i moju ekipu iz Kancelarije.